tiče to hibridno govorite, ja imam pitanje za vas, Dijana. A što očekujete da se to ne dešava? A sad objasnit ću vam ja zašto. A što očekujete da se ne dešava? A stvarno mislite da se svi raduju uspehu Srbije? A zašto bi se radovali? Zašto bi se radovali da neko drugi bude uspešniji? Ja se raduju navijači Partizana činjenici da je Zvezda pobedila, a se raduju navijači Zvezda činjenici da je Partizan pobedio. A što da se raduju našem uspehu? Oni predstavljaju svoje zemlje. Sve što mogu da rade, uradit će iz dela regiona gde su mislili da su završili posao sa Srbijom. Gde su bili sigurni, pa mi smo ušli u Evropsku uniju, mi smo ušli u NATO, Srbiju smo zdrobili, zgromili, imali su nesposobno rukovodstvo koje je razorilo Srbiju kroz lopovsku pljačkašku privatizaciju, srpska vojska nestala, ne postoji ništa. I sad odjednom Srbija brže raste, dvostruko brže od njih. Srbija je pretekla u apsolutnom iznosu bruto domaćih proizvoda. Srbiji jača i vojska dramatično. A što to da vole? Pa njihovo ponašanje je logično. Meni je samo neverovatno da kada imate ovako tešku krizu, kada imate ovakvu užasno tešku situaciju u Ukrajini, da vi vidite da njima fokus uopšte nije na Ukrajini, da ih Ukrajina uopšte ne zanima, da im je Ukrajina usputna i da je koriste samo kao aikido za napad na Srbiju. I ničim drugim se ne bave pod milim Bogom. U bar 3 zemlje u okruženju, ničim drugim se ne bave. A što mislite, da treba da nam čestitaju što imamo bolji klinički centar nego što ga imaju Zagreb i Ljubljana zajedno? Ljubljana koja je imala klinički centar 72. kakav nije postojao u Minhenu i Londonu. Zbog čega?